Dobro večer. Danas je važan dan za Srbiju zato što smo dobili nove količinu vakcina, ovaj put 400 proizvođača AstraZeneca i pokazalo se da je Srbija zaista jedna od retkih zemalja na svetu koja je u stanju da obezbedi vakcine za svoje građane. Ono što želim da vam kažem to je da, kao što vidite, zahvaljujući našem predsjedniku i zahvaljujući vladi Republike Srbije, mi imamo dovoljno vakcina za sve naše građane. I to je nešto što je zaista veoma važno i to pokazuje koliko je se Srbija bolje organizovala od nekih drugih zemalja, mnogo bogatijih zemalja od Srbije i koliko ćemo moći brže da zaštitimo naše građane od koronavirusa, što neće moći mnoge druge zemlje, recimo zemlje Evropske unije koje su, kako da kažem, bogatije od nas, ali nisu uspjeli da se organizuju. I to govore o tome koliko je važno imati vlast koja je organizovana i vlast koja brine o svojim građanima. Vakcina nije samo sredstvo zaštite zdravstvene, ona je i ekonomsko sredstvo i veoma je važno da one zemlje koje budu imali više vakcina preće početi da rade, što znači da će obezbediti bolji životni standard za svoje građane. I zato je vakcinacija u Srbiji od odsudne važnosti za našu ekonomiju i zato je važno da se što pre vakcinišemo i da naprosto počnemo da radimo. Prvo pitanje, Rodni Marinković kaže: počnite uređivati okolinu aerodroma Beograd, napravite bulevare od Ledina, Sučina i Batajnice do aerodroma Beograd, učinite ih dostupnim za prezrađe s aerodroma. Aerodrom i Beogradska prezrađa ulazi u 21. vek. Upravo ste, Rodni, ali vi znate da čitate taj kraj oko aerodroma se sada ubrzano menja. Prvo, počela je izgradnja nove aerodromske piste, nove aerodromske zgrade, što mislim da je nešto što ste sami možda vidite, pošto vidim da ste upoznati sa detaljima. A drugo, kao što možete da vidite, tu se već gradi u blizini nacionalni stadion, zatim radit će se kompleksi stambeni i poslovni oko autoputa, tako da na taj način, u skladu sa izgradnjom infrastrukture, radit će se i to. Evo vidim, Vladimir Ristić kaže: poštovani gospodine Vesiću, da li možete da rešite problem zaposlenih u Beogradskom vodovodu koji grade na ugovore? Dragi Vladimire, kao što znate, mi smo pre, ja mislim, 2 ili 3 godine, skoro oko 2000, ajde sad da bude tačno, oko 2000 smo njih, kao što znate, zaposlili ljude koji su radili na ugovorima o delu od 10, 12 i 13 godina, neki čak i 15 godina. Ima još takvih ljudi, radit ćemo na tome, a to samo pokazuje kako vodimo računa o tome da ljudi koji su radili po ugovoru o delu ne rade tu, recimo, 10 ili 15 godina. Tada smo radili po prioritetu. Prvo smo predradili one koji su prvi. One koji su prvi najduže su imali staž. Sad umeđu vremena prošlo nekoliko godina. Neki koji su tada nisu uspeli da uđu u tu kvotu su verovatno sada rade duže, ali u svakom slučaju rešavat ćemo i taj problem. Zatim Zoran Vujedinović kaže: postoji neka mogućnost za obnovu fasada solitera u bloku 23 i plato kod njih uz pomoć grada, pošto je što teško skupiti saglasnost stanara. Dragi Zorane, treba da se javite svojoj opštini Novi Beograd. Ne znam da li su predvidjeli bilo kakva pare za obnovu fasada. Inače to, kao što sami znate, je moguće na osnovu novog statuta. Recimo, opština Savski Venac je predvidela, opština Vračar je predvidela, opština Stari Grad je također predvidela. Svratite do svoje opštine i pitajte ih da li su predvideli sredstva i oni su dužni da raspišu konkurs i da učestvuju sa vama u sufinansiranju. Duška Dukić kaže: dobroveče, molim vas, kaže, ogromno je smeće kod Beton hale. Jeste, on se nalazi u reci, zvao sam već Srbija vode, one su nadležne za Srbija vode, odnosno za reku Savu i za reku Dunav. Razgovaramo o tome da kupe jedan brod za čišćenje tog smeća, tako da se to, očigledno, to je nešto što je nešto što je u toku. Dragoslav Rajković, zanima me kada ćete pozvati vlasnike parcela na Makiškom polju Dragoslave. U toku je početak eksproprijacije. Imali smo u petak sastanak sa katastrom i opštinom Čukarica. Bićete svi pozvani u narednom periodu, računajte u roku od mjesec, dva, i bit će vam naravno ponuđena tržišna cena po način koji procenjuje uprava prihoda. Tako da se ne brinite, to će biti rešeno. Zoran Janković, molim vas da nam pomognete
A da, vidim opet nekoliko pitanja u vezi naselja Vojvode Vlahović. Drago mi je što ste dobro organizovali, prošli put sam vam odgovorio. U toku je eksproprijacija za školu. Ne mogu da vam svake nedelje dajem isti odgovor. Drago mi je što pratite, ali jednostavno u toku je eksproprijacija za školu. Kad se završi eksproprijacija, razgovarat ćemo dalje. U međuvremenu sam, ako ste primetili, a nadam se da ste to, u međuvremenu smo dali nalog da ranije krene onaj minibus koji ide kroz naselje Vojvode Vlahović. To će biti u nekom narednom periodu već rešeno. Znači, Zoran Janković kaže da nam pomognete da se reši problem ulice Živka Nastića Babe koja se nalazi u osnovnoj školi Đorđe Krstić. Đorđe, tu je problem sledeći. Znači, već jedno 5 ili 6 godina je rešavala direkcija taj problem. Mislim da su sada bukvalno pri kraju, da su završili to, potpuno ste u pravu. Tu je tih 50 metara i tu je škola i tu zaista ima problema. Znam za taj problem i radit ćemo na taj način da direkcija u narednom periodu, nadam se u narednih nekoliko meseci, raspiše tender i reši taj problem infrastrukture i tih 50 metara se to konačno završi. Zoran Samac, moje poštovanje, živim u Nikola Tesla Vrčin, ulici Nikola Tesla Vrčin. Vraću se komunalnim službama, zabeležit ću stanje i prosledit ću saobraćajnoj inspekciji. To je ulica. Prosledit ću ja saobraćajnoj inspekciji pa ćemo vidjeti šta se tu dešava oko samog toga. Miladinović kaže, da li je u planu proširenje bulevara od Cvetkove pijace? Jeste, već tu je proširenje bulevara od Cvetkove pijace u planu, verujte mi, ja mislim, nazad 15-20 godina. Tu je problem što zaista će puno koštati eksproprijacija. Trebalo bi da košta po našoj proceni negdje između 20 i 30 miliona evra. U ovom trenutku nisam siguran da je to moguće da se reši. Izvinjavam se, bilo je tehničkih problema, tako da su prekinuli snimanje, ali nastavljamo naravno onako kako smo se dogovorili. Ono što želim... Sljedeće pitanje koje sam dobio, to je znači od Aleksandra Lalića. Uvaženi gospodine Vesiću, ugostili ste ćerku Blagoja Jovovića, Mariju, odali ste priznanje i samom pokojnom vitezu. Od Boga vam i zdravlja, puno uspeha, veručitelj Aleksandar Lalić. Dragi moj Aleksandre, ja zaista smatram da je to bila obaveza svakog od nas u Beogradu. Blagoje Jovović je ubio najvećeg zlikovca, odnosno smrtno ranio najvećeg zlikovca srpskog naroda Antu Pavelića. Svi smo sinoć imali prilike da gledamo Daru iz Jasenovca, ili većina nas, i to nas je samo podsjetilo na te stravične zločine koje je ustaški režim koji je predvodio Ante Pavelić učinio našem narodu. Tako da je on izvršio zaista zemaljsku pravdu i na taj način je pokazao, odnosno u ime svih onih ljudi koji su stradali ne samo u Jasenovcu, već i u jamama širom Hrvatske, onih ljudi koji su ubijeni, onih ljudi koji su zaklani, onih ljudi koji su proterani, čime je imovina uništena. Blagoje Jovović u ime svih tih ljudi izvršio pravdu. U svakom slučaju, meni je bila čast što sam došao u priliku da se u ime grada Beograda odužim to velikom čoveku. Njegova ćerka je doputila iz Argentine samo da bi videla tu spomen ploču i da bi videla ulicu sa imenom svog oca, tako da sam zaista veoma srećan zbog toga i hvala vam puno što ste to primetili. Mislim da pošto znate da je bilo nekih različitih komentara u javnosti, ako nekome nije bilo jasno zašto je Blagoje Jovović zaslužio ulicu, posle sinoćnog filma Dara iz Jasenovca, mislim da je svakome jasno. Ivan Gavrilović kaže, gospodine Vesiću, kada ćete primiti građane Kovione? Rekao sam vam više puta, gospodine Slobodane, da ćete dobiti vodu kada se steknu tehnički uslovi. Tehnički uslovi se stiču kada to završimo prvo sa onim prethodnim naseljem koje, kao što znate, treba da dobije vodu za koje raspisujemo tender, a posle toga ćemo raditi rezervoar i doćete vi na red. Hvala vam što pratite moj Facebook intervju. Možete uvek da mi postavite isto pitanje. Dok se ne steknu uslovi, ja ću vam na isti način odgovoriti. Žao mi je što ovaj put moram da radim i posao opštine Sopot, jer to je trebalo da završi opština Sopot. Tako da će Koviona biti rešena. Vi vodu niste imali ni ranije i ovo je prvi put da se neko time bavi, da neko da želi da reši vaš problem. Do sada nisam primetio da ste iko odgovarao pozitivno na vaše zahteve.
Jelena Simović kaže, gospodine Vesiću, pretpostavljam znate koliko je veliko naselje Mirjevo, zanima me da li znate da tamo postoje samo 2 osnovne škole. Naselje se širi iz dana u dan, niču zgrade, bez trotoara, parkinga i zelene površine u kojoj se useljavaju porodice sa decom. Moje 2 škole fizički ne mogu da prime više dece, nema više gdje da ih naguraju. Zato vas molim da počnete se baviti ozbiljnim problemima u Beogradu umjesto recimo gradnjom olimpijskog bazena. Draga Jelena, žao mi je što mislite da se ne bavimo ozbiljnim problemima, ali ja zaista ne znam da radim ozbiljnije nego ovo. Bavim se ozbiljnim problemima i znam jako dobro šta se dešava u Mirjevu. U Mirjevu će biti za izgradnju vrtića, u Mirjevu bit će raspisan vrtić, ja mislim do kraja februara, ne mislim nego će biti sigurno do kraja februara raspisan tender za izgradnju vrtića. Kao što sami znate, više puta smo najavili da ćemo raspisati tender za projektovanje osnovne škole. Pored toga, u samom Mirjevu rekonstruišemo onaj tržni centar, to sam najavio. Počeli smo širenje ulice Dragoslava Srejovića koja vodi prema Mirjevu. Sada se radi do Volgine, pa ćemo širiti sve prema Mirjevu. I naravno, Mirjevo će dobiti 2028. godine svoju stanicu metroa. Kao što vidite, veoma dobro zna šta se dešava u Mirjevu. A što se tiče olimpijskog bazena na Vračaru, pa i deca Vračara zaslužuju da imaju bazen. Nisam siguran da su na Vračaru bunili kad je Olimp na Zvezdari dobio, odnosno kad je tamo napravljen olimpijski bazen, iz vrlo jednostavnog razloga što na svakoj opštini treba imati bazen. To što će deca Vračara dobiti bazen ne znači da će Mirjevo biti uskraćeno. Jer hvala Bogu, za razliku od prethodnog perioda, draga Jelena, imamo dovoljno para da rešavamo probleme. Ne možemo da rešimo sve, ali u prošlosti sve ovo što sam nabrojao na Mirjevu je bila zaista mislena imenica da se to ikada uradi. Znači, vrtić do kraja ovog meseca tender, spisujemo tender za izgradnju škole na Mirjevu, rekonstrukcija tržnog centra, širenje ulice Dragoslava Srejovića, izgradnja metro stanice, to je ono što direktno vas čeka na Mirjevu. Naravno, znam da postoje i drugi problemi, ali rješavat ćemo problem po problem. Kaže Mirela Irga, dajte više inspekcije građevinskoj, sanitarnoj i ostalim inspekcijama. Draga Mirela, to bi ja uradio bez ikakvih problema, samo kad bi me neko poslušao. Što se mene tiče, naravno da treba da imaju više nadležnosti svi. Igor Vojnović kaže da je 5000 ljudi potpisalo peticiju za izgradnju sportske sale u Batajnici. Proverit ću sa predsjednikom opštine. Ukoliko je potpisana peticija ili ukoliko postoje uslovi, možemo da radimo o tome. Ono što kaže, izvinjam se, Gordana Lazarević, možete rešiti prema Krnjači dom zdravlja. Sad počinje da se radi ne dom zdravlja, nego zdravstvena stanica u Krnjači. Bio je problem neki sa legalizacijom, to je konačno završeno, tako da se to radi. No da se vratim nazad na Batajnicu. Trenutno su u Batajnici i radi se izlaz na autoput za Batajnicu, radimo nadvožnjak preko pruge koji je Šangaj ostavio u getu i hvala Bogu to neće se dogoditi, tako da se to trenutno radi i naravno bavit ćemo se i drugim problemima kad je Batajnica u pitanju. Nisam znao za tu peticiju za sportsku dvoranu, ali to uopšte ne znači da o tome ne možemo da razgovaramo pod uslovom da postoje uslovi, odnosno da postoji javna površina. U svakom slučaju pošaljite predsjednika opštine, vaš predsjednik opštine Gavrilo Kovačević se vrlo bori za Zemun i sasvim sigurno će on doći i doneće mi to i naravno rešavat ćemo taj problem onako kao što rešavamo i druge probleme. Branka Živanović-Ćosić. Poštovani gospodine Vesiću, prosledila sam jedan zahtev za mene, ne za decu našeg sela. Dom kulture u Jagnjilu kod Mladenovca je prazan i propada. Selo ima više 60 male dece, nemaju vrtiće. Ovo je šteta za sve nas. Pozdrav, molim vas da se nađe neka namena. Upravo, draga Branka, izvinjam se, upravo se radi i renovira jedna od zgrada mesne zajednice za vrtić, to je počela da radi opština Mladenovac. Što se tiče Doma kulture, mi tu rešavamo imovinu, znam zato što sam oko tog Doma kulture dobio, ja više ne znam koliko različitih pisama i bavio se s tim i sa predsjednikom opštine. Tu ima, koliko se ja sećam, nekakva zadruga u stečaju. I mislim da je pri kraju rešavanja imovine, čim se bude rešila, znači čim budemo imali rešenu imovinu, tada ćemo, znači bez ikakvih problema, krenuti u projektanje, izradit ćemo, prebacit ćemo u poslovni prostor i krenut ćemo to da radimo. Kakav će vid nastave biti na tabletu od 1. do 4. razreda koji će dobiti školaraci? Pa ista nastava kao što se i sada obavlja, samo što deca neće morati da nose udžbenike. Znači imaće sve udžbenike na svojim tabletima i u školi, imaće i naravno kod kuće i na taj način će nastava biti mnogo efikasnija. Hvala Bogu,
tokom korone desilo se da smo, ako se nešto dobro desilo tokom ove nesreće, tokom ove epidemije, to je bilo to da smo mi, da su svi nekako su se privikli na online nastavu, privikli se na digitalizaciju, opismenili su se i neki stariji nastavnici koji na to ranije nisu prihvatili i mislim da ćemo se veoma brzo navići na to i vidjet ćete da ćemo biti ponosni što je Beograd jedini grad ili jedan od retkih gradova u Evropi u kome sva deca od 1. do 4. razreda imaju tablete, imaju digitalne udžbenike. Zatim, kaže Marija Vidaković, imamo problem u naselju Galenika. Ostavljaju đubre za sobom, okupljaju se narkomani, lome staklene flaše, svaki dan je puno stakla, 100 puta smo iz ulice, noću se okupe i naprave haos po parku. Nažalost, draga Marija, to što naši ljudi mogu da uradi, to što naši ljudi mogu da unište, to ne može ni jedna gradska čistoća da očisti. Ono što mogu da vam kažem, to je da ću ovome obavestiti predsjednika opštine Zemun. On je baš onako u vezi sa gradskom čistoćom i sa njima rešava sve probleme na samoj teritoriji opštine. Znam to jer znam iz mnogo situacija u kome on to radi. Sigurno će obratiti pažnju da se to očisti, ali opet vam kažem, to nažalost ostavljaju ljudi, naši sugrađani koji očigledno ne vode računa i ne razmišljaju o tome da li je potrebno da se reši, odnosno da se čuva ono što je naše. Vlaović Ljiljana, kada će se uraditi kanalizaciju u Sremčici, veliko naselje, cela Beogradska i okolne ulice su bez iste, prelivne septičke jame izlivaju se preko trotara i to je ogromno smrad. Draga Ljiljana, nažalost ne izlivaju se prelivne septičke jame, nego je većina ljudi koji žive u Beogradskoj ulici, pošto sam imao izveštaj ekološke inspekcije zbog toga, i svoje cevi izvukla iz septičkih jama i ubacila u kanal, da ne bi plaćali pražnjenje septičkih jama. Pa onda se žale zato što se stvara nesnosan smrad. To ćemo morati da rešimo. Jednostavno, dok se ne uradi kanalizacija, morate da imate septičke jame koje se najnormalnije prazne. Ne kažem da ste to uradili vi, ali većina ljudi iz Beogradske ulice je to uradila i zato se dešava ovaj problem. Sami sebi su to uradili i onda posle se žale i kažu kako to niko nije to rešio. Zaista je nemoguće rešiti jer dok se ne uradi kanalizacija, ta kanalizacija mora da ide u septičke jame i naprosto mora redovno da se prazni. Možda li se staviti neka trafika, kaže Danijela Čačanović, kod stanice Bežanijske Kosa nema nigde ništa. Pa, nažalost, grad nije taj koji može da uradi trafiku. Ne znam da li tamo ima prostora, da li je predviđena takva neka izgradnja, ali to je tako. I moram da vam kažem da pogledat ću, baš nisam siguran, ali nismo mi grad koji može da to reši. Kaže, da li će se reći problem legalizacije stambenih objekata na Ledini? Kao što znate, izmenama statuta grada Beograda od prošle godine, mi smo legalizaciju prebacili na opštine do 400 kvadrata. Znači, treba da se javite svojoj nadležnoj opštini i vaša opština je dužna da rešava legalizaciju. Prema tome, ukoliko ste gradili pre roka, pre stupanja zakona na snagu, nemate nikakav problem da se to rešava i ja mislim da zaista to tako i treba da bude. Znači, dešava se da često ljudi koji su predali zahtev misle a nedostaje im neki papir, a s obzirom da se to selilo više puta, kao što znate, ne znam, prvo iz opštine u grad, pa nazad iz grada u opštinu, jednostavno treba proveriti samo da li treba nešto, dokumentacija se dopuni i moguće dosta takvih legalizacija rešiti. Zlata Mirić, šta je sa linijom 92, ide na 40 minuta, to je strašno. Zlato, to je ona linija Beograd na vodi, ja mislim Karaova, Ostružnica. Ne postoji nikakva mogućnost da linija ide na 40 minuta. Ja mislim da ona nema šanse da ide na ispod 25, 27, 30 minuta, ali ajde nek bude 25. Znači, ako ste slučajno, ne sumnjam da ste u pravu, ako ste čekali 40 minuta, to je zato što se ili pokvario autobus ili je bilo nekakve gužve, znači nešto se desilo vanredno. Ja vas molim, imate moj mail, znači moj mail službeni je goran.vesic@beograd.gov.rs. Javite, molim vas, znači pošaljite kad je to bilo, kog dana, na kojoj ste stanici čekali i pošaljite samo znači koliko ste čekali i mi imamo praćenje vozila, utvrdit ćemo kako se to desilo. Ako je neko zaista bio kriv za to objektivno, to ćemo naravno rešiti. U svakom slučaju, hvala što ste javili. Skrenut ću pažnju Sekretarijatu za javni prevoz da se pozabave
Lidom 92, ali meni je skoro nemoguće da se čekalo 40 minuta. Anđelka Jovanović, kada će Vranić dobiti poštu? Imamo privatnu Maleko kiosk, Western podižu, 2 ulaze, nemamo poštu. Draga Anđelka, pošta nije u vlasništvu grada. Tako da ja ne mogu da utičem na to da li će pošta biti otvorena. Ali mogu vaše pismo i vaš dopis da prosledim Pošti Srbije i da ih zamolim da razmotre otvaranje pošte. To ću raditi zajedno sa predsjednikom opštine Barajevo, Batom Adamovićem, koji je stvarno jedan sjajan čovek i čovek koji se mnogo bori za Barajevo i neko ko zaista vodi računa i da svaki deo Barajeva bude razvijen, i probat ćemo da razgovaramo sa poštom. Ukoliko postoji opravdano razlog da se to uradi, sigurno će to uraditi, tako da to je to. Ljiljana Petrović kaže: hvala za vaš trud. Kada će se proširiti ulica Toši Borod? Draga Ljiljana, to proširenje ulice je, verujte mi, planirano, ja mislim, jedno 15-20 godina. Mi sad smo počeli da rešimo imovinu kako bi se ulica proširila Tošin bunar, i ja mislim da treba 2 do 3, možda 4 godine da rešimo imovinu, da otkupimo, da izvršimo ekspropriaciju kako bi se proširila. Sigurno da Tošin bunar treba da se proširi, sami znate kakva je frekvencija saobraćaja, čim pitate živite tu. U svakom slučaju radimo na tome, ali ne mogu da vas slažem i ne mogu da vam kažem da će se nešto dogoditi za 5 minuta, za mesec dana ili za godinu dana, tako da je to tako. Srđan Janković kaže: niste pročitali moje pitanje. Srđane, ne znam da sam pročitao vaše pitanje, ja vas molim da ga podsjetim, da ga ponovo pošaljete, pa ću vidjeti, ali u trenutku kad se prekinuo nisam ja siguran da sam pročitao vaše pitanje. U svakom slučaju ponovite ga, pa ću ga sigurno vidjeti i naću način da to rešim. Vlada Jovanović kaže: gospodine Vesiću, recite majstorima da pokrpe rupe ulici Orahovo, Kumodaš, polomi smo amortizaciju. Vlado, ja ću već sada, čim se završi ova emisija, mislim da direktor Beograd puta gleda ovu emisiju, da ga obavestim, odnosno ovo je moje druženje sa vama, da ga obavestim da izađu već sutra i da to reše. I uvek sam spreman da rešavam stvari, znači kad god imamo nekakav takav problem, to ćemo rešavati. Željko Ljubisaljević: kada će se asfaltirati deo ulice Nikole Grulića u Velikom Okolnom uglu od broja 7 do broj 15? Željko, izvinjavam se, ulica Nikole Grulovića je, koliko znam, najveća u Velikom Okolnom uglu, ima sigurno preko kilometar. I znate sami da smo je uradili. Ovo što mu vi pričate, to pretpostavljam da onaj krak od 70 do 100 metara koji nismo uradili. Tada to nismo uradili kad je rađena ulica, zato što je da mi je trebala saglasnost nekih 10-ak ljudi, a nisam siguran da vi niste bili među njima, pošto pokušavam da se setim onih prezimena ljudi s kojima smo to rešavali. Ali u svakom slučaju, koliko sam ja obavešten, a pošto se bavim time koja će se ulica asfaltirati od opštine Zvezdara, oni su mi rekli da su rešili taj problem, da su svi ljudi dali saglasnost, tako da sada oni treba da raspišu tender. Dok raspišu tender, očekujte u narednih nekoliko meseci da se i taj krak završi. Da je tada bilo saglasnosti svih ljudi koji su bili tamo, mi bismo to već tada uradili, ali bit će rešeno u narednih nekoliko meseci. Kada će kanalizacija Cvetanova Ćuprija, lažu nas iz Zvezdare? Ne lažu vas sigurno, jer oni sami ne mogu da rade kanalizaciju. Ali pustite mene da porazgovaram sa predsjednikom opštine Vladanom Jeremićem, pa ću razgovarati sa njim i naći ćemo zajednički rešenje. Vladan je zaista čovek koji je vredan i koji puno radi za opštinu i ne znam na osnovu čega zaključujete da vam je neko rekao nekakvo lažno obećanje, ali nije kanalizacija ni u nadležnosti opštine. Ali hvala, čuo sam sada šta ste rekli i ja ću da se pozabavim sa time, da sa Vladanom vidim šta se tu dešava. Ivica Simonovski: kada će Beograd dobiti akvapark? Pa akvapark ne može da radi grad. Akvapark je privatna investicija. Mi imamo nekoliko lokacija u kojima je moguće se gradi akvapark. Jedna je tamo blizu Ade Ciganlije, jedna je na Novom Beogradu, da je jednom počeo da se gradi akvapark, pa je ta firma otišla u stečaj. Ukoliko se pojavi nekakav investitor koji je zainteresovan da gradi akvapark, mi ćemo biti vrlo raspoloženi da prodamo ili iznajmimo tu lokaciju. To je nešto što ćemo sigurno raditi. U svakom slučaju, mislim da Beogradu nedostaje akvapark. Pre nekoliko godina meni je dolazila jedna turska kompanija koja je razmišljala o tome da gradi akvapark i rekla mi je da po njihovoj proceni u Beogradu mogu da rade 2 do 3 akvaparka bez ikakvih problema. U svakom slučaju, mislim da je to dobro. Ukoliko se neko pojavi i želi da radi akvapark, bit ćemo vrlo raspoloženi da taj problem, da jednostavno omogućimo da se izgradi park. Kaže
Gospodine Vesiću, molim za naselje Medaković Padina gde ste bili kad se rekonstruisa kanalizaciona mreža, naselje se širi, sve više starih i Bozić, nema prevoza. Pa, kao što znate, taj put iz naselja Vojvode Vlahovića, tamo vrtić Oblačak pa prema Cvetanović Upravi, tu je urađen put koji je širije nekih 2,5 metara. I sami znate da je, pošto živite tamo, pretpostavljam, znate da je tu zaista bilo velika je frekvencija, posebno kamiona, je to jedini alternativni izlazak iz naselja i taj put je dosta oštećen. Radi se alternativa, znači to je put punog profila u blizini, urađeni su već zemljani radovi i sada imamo, znači, čak i potporni zid. Postoji jedan problem u vezi jednog zida i koji je došao do Upravnog suda. Čekamo da se završi spor na Upravnom sudu. Ja se nadam da će ga završiti što pre, jer moraju da ga reše u korist opštine. Ne mogu da ga reše u korist toga ko se žalio, jer smo u pravu potpuno i ja se nadam da ćemo rešiti, da ćemo tada nastaviti da uradimo taj alternativni put koji će u stvari zaista rešiti problem. Kaže Žig Sone, dajte kafane do 23, izlude smo. Gospodine, vi znate dobro da se ja zalažem da rade ugostitelji i znate dobro da zaista smatram da ugostitelji, da mi u Beogradu moramo da se borimo da se produži radno vreme, ne samo ugostitelja, već svih u sektoru usluga. Koliko vidim, jedina mera koja se predlaže stalno, i to stalno pojavljuje u javnosti, to je da se skraćuje radno vreme, jer u stvari to izgleda jedina mera da se sedi kući, da se ništa ne radi. Ja to ne mogu da prihvatim u Beograda i ja sam protiv toga. I to vrlo otvoreno kažem. Jer ja mislim da koliko će biti zaraženih u Srbiji, da to nije zavisi od radnog vremena. To zavisi od toga da li se mere poštuju ili se ne poštuju. Jer vi možete se zaraziti ukoliko se mere ne poštuju u 14 sati, u 15 sati, u 16 sati, i u 18, a i u 21 sat. To što ja sad pričam vama, to misle svi gradonačelnici u Srbiji, to misle svi koji se bave ekonomijom u vladi, ali ja sam jedini koji to javno kaže. Ja hoću to i smem da kažem zato što je moj posao da se bavim obezbeđivanjem radnih mesta za Beograđanke i Beograđane. U sektoru usluga u Beogradu radi oko 40.000 ljudi. To znači, kada bi se radno vreme skratilo za 2 sata na 18 sati, kao što se predlaže, to znači da bi, verujte mi, svi ugostitelji sveli svoj rad na jednu smenu, što znači da bi između 10 i 15.000 ljudi ostalo bez posla. Dakle, svako ko predlaže da se skrati radno vreme, neka prvo smisli kako da isplati plate ljudima koji bi ostali bez posla, pa potom neka predlaže takve mere. Ja da prihvatim da 10 do 15.000 porodica ostane bez zarade, to mi zaista ne pada na pamet i ja to ne mogu. Drugo, vidjeli ste da mediji svaki dan objavljuju kako se organizuju korona žurke i kako se one prekidaju. To također radi grad Beograd, odnosno radi komunalna milicija uz sjajnu saradnju koju imamo sa policijom i koju imamo sa sanitarnom inspekcijom Ministarstva zdravlja i radi naša inspekcija gradska. Prema tome, grad Beograd se vrlo oštro odnosi prema onima koji krše mere. Jer zaista smatramo da mere ne smiju da se krše, kao što smatramo da ugostitelji treba da rade duše. I mi smo na terenu i zato ovo sa punim pravom pričam jer znam situaciju koja se nalazi na terenu. Zahvaljujući uspešnosti predsjednika Vučića mi imamo dovoljno vakcina. Znači, imamo dovoljno vakcina, imamo propisane epidemiološke mere, kazne za one koji krše. Prema tome, nema razloga da zato što neki građani krše mere, da zbog toga kažnjavamo sve ugostitelji i sve druge građane. Ta logika je ista kao kad bismo, zato što, ne znam, neko vozi pijan, mi zabranili saobraćaj zabranili da se koristi zato što, ne znam, neko vozi pod uticajem alkohola i, ne znam, napravio saobraćajnu nesreću. Ja tu logiku ne mogu da razumem. Što se grada Beograda tiče, naša namera je da napravimo da od marta polako normalizujemo život. Da vratimo javne skupove koliko je moguće sa manjim brojem ljudi. Da pokušamo da probamo s organizacijom koncerata i drugih događaja. Da polako počnu da rade pozorište i bioskopi i da se život normalizuje. Tražit ćemo tada od vlade da se puste svi koji su se vakcinisali u drugim zemljama, da ulaze u našu zemlju bez testa, kako bi polako napunili hotel. Ja mislim da sada treba više da se bavimo, umjesto pričamo o skraćenju radnog vremena, da se bavimo time koliko se ljudi vakcinisalo. Samo na Beogradskom sajmu, na punktovima koje je organizovao grad Beograd, vakcinisano je preko 100.000 ljudi. U Beogradu preko 250.000 ljudi. Ja sam ponosan na Beograđanke i Beograđanke koji su se vakcinisali. Na taj način mi smo blizu da vakcinišemo 20% punoletnog stanovništva u Beogradu. Nastavimo tim tempom, brže ćemo se vratiti u normalan život. Eto, to je ono što ja mogu da vam kažem i veoma sam srećan što je Beograd još uvek jedini grad ili jedan od retkih gradova u Evropi gde sve radi do 20 sati. To je odgovor bio
Dragica Ljuboja Gavran kaže, gospodine Vesiću, sva autobuska stajališta imaju zaštitu, samo u Barajevu nama trebaju kišobrani. Dragice, koliko se ja sećam, u Barajevu smo mi uradili u 2019. i 2020. sigurno bar 30 autobuskih stajališta. I mislim da je u planu za ovu godinu 10 do 15 autobuskih stajališta koje treba da se urade. Ne kažem da je to dovoljno, ne kažem da ne treba više, ali moj vam je predlog da se obratite predsjedniku opštine i predsjednik opštine će sasvim sigurno da stavi na spisak i da vam dovedemo i kod vas autobusko stajalište. Hvala vam. Kaže, dobro večer, gospodin Vesiću, živim u Humskoj ulici. Mi stanari živimo 4 zgrade preko puta stadiona, imamo problem sa kolskim prilazima u našim zgradama, ispod zgrada nalazi se pruga, vozovi sa čega se sleže teren i tako dalje. Što se tiče samih kolskih prilaza, izmenom statuta smo omogućili opštinama da rešavaju te međublokovske površine. Ono što je sigurno i ono što je veoma važno da znate da smo mi apsolutno pomogli opštinama i znam da opština Savski Venac se time bavi. Javite se opštini i, naravno, ukoliko oni nemaju dovoljno sredstava, ja ću učiniti sve što mogu da im pomognem da sredstva im obezbedim kako bi se rešio problem pored vaših zgrada. Znam da je to problem i dugo dok nismo promenili zakon o glavnom gradu i dok nismo promenili statut grada Beograda, nije bilo moguće rešavati te međublokovske površine. Gospodine Vesiću, da li može se uradi 77 bus Zelengorska na Bežanijskoj kosi kroz Šumice do busa na autoputu Dobanovce? To pripada Zelenilu i nikakav problem. Ja ću razgovarati sa Zelenilom da vidim da li postoji ta mogućnost ili ne postoji. Dragan Maksimović Makso, da li je planirana izgradnja biciklističkih staza u Batajnici? Koliko se ja sećam, nije planirana izgradnja biciklističkih staza u Batajnici, ali to ne znači da ne treba da se predvidi. Ideja nam je dobra, razgovarat ću sa Sekretarijatom za saobraćaj. Imamo planu nekih 100 km biciklističkih staza. Ja bar ne mogu da se setim da je to obuhvaćena Batajnica. Ako nije, predložit ću im da obuhvate i Batajnicu. Što se tiče trotoara, tu jeste predviđena izgradnja trotoara i na tome naravno radimo. Nada Tatić kaže, imam pitanje, više molbu, kada će biti završena fiskulturna sala u Dobanovcima, započeta pre vas, moja ćerka živi u Dobanovcima, još malo pa četvrto dete živi, počeće školu i tako dalje. Draga Nado, jeste započeto to pre nas, sad i bivši predsjednik opštine započeo tako što nije imao građevinsku dozvolu za to, napravio temelje bez dozvole i 4 zida i rekao da je krenuo da radi salu. Mi smo međuvremeno rešavali imovinu, to smo završili. Ono što ja znam, to je znači da je ukupna vrednost tu negde između, ako se ne varam, znači mislim do 200 miliona dinara, što nije malo, to je milijon i nešto, pošto je velika sala. Mi ćemo sada, dobili smo građevinsku dozvolu, imam tu dobru vez za vas, i očekujemo da Direkcija za građevinsko zemljište u nekom narednom periodu, narednih nekoliko meseci, raspiše tender za izgradnju kako bi se ta sala konačno završila. Pored toga, vi znate da u Dobanovcima mi radimo trg. Završili smo prošle godine u Boljevcima, sad radimo u Dobanovcima i Jakovu. To su 3 trga koje radimo na teritoriji opštine Surčin. Osnovna škola Stevan Stremac koja se nalazi tu blizu je prebačena na gas. Crkva se također sređuje. Što se tiče ulica, ja mislim da nema ulice koja nije asfaltirana. Trotoara smo zaista dosta uradili u Dobanovcima. Ono čime se sada bavimo, to je znači da kada bude rađen onaj krak Sremske gazele, tu se radi znači ekspropriacija. To je na veza Dobanovaca 6-7 km koliko je tamo prema Petrovčiću, Bečmenu, Progaru i to ćemo raditi. I kada završimo ovu salu, nama zaista ostaje jedan jedini problem u Dobanovcima veliki, a to je kanalizacija, a to ćemo rešavati u okviru kompletne kanalizacije kada budemo radili u Surčinu. Irena Jovanović kaže kada ćete uvesti saobraćaj još nekoliko autobusa na liniji broj 46. Provjerit ću koliko autobusa ide na liniji broj 46. Mislim,
pošto ja svaki dan dobijam, pošto imamo znači, brojače putnika u svim autobusima, nisam siguran da tu da imamo tu opterećenost kad su u pitanju putnici, jer nisam primetio da imamo onu znači, crvenu lampicu koja se pali kod onih linija koje su preopterećene. Za 46 to nisam primetio. U svakom slučaju poslaćemo naš sekretar za javni prevoz da to snimi. Ukoliko ima potrebe, sasvim sigurno ćemo to uraditi. Tako da hvala što ste mi to javili. Skrenut ću pažnju sekretarijatu. Poštovani gospodine, predavno se jarboli zastaje kod nekadašnje lokomotive pored nekadašnje železničke stanice Fajbel i prevedu namjeni tako što će njih postaviti istorijske zastaje Srbije. To bi ulepšalo celinu i Savski trg. U pravu ste. Ja mislim da je to tako. I dobro je što ste mi to predložili. Mi sada taj Savski trg završavamo. Sad se radi onaj prostor prema staroj autobuskoj stanici. Treba da završimo ona lokomotiva tamo gde jeste ostaje. I taj deo koji će biti veza prema Beogradu vodi će se završiti. I verujem da tada možemo da rešimo problem sa tim jarbolima, odnosno da ih postavimo kako. I dobra ideja da se tu urade stare istorijske zastave Srbije. Ja mislim da zaista to je dobro. Da, imamo brojače naravno na svakoj od tih linija i na 26. Evo. Svakako je pripada gradsko... Zvezda izjednačila 1-1, bravo. Konačno je. Znači, u Subotici. Imamo brojače i na svakoj liniji gradskog saobraćaja imamo znači, brojače, imamo kamere koje snimaju kako se nešto desi putnicima. To, nažalost, nemamo u svim privatnim autobusima, ali to je, nažalost, tako što privatnici misle očigledno da mogu da imaju neke druge standarde nego grad. Rade Đurđević kaže kada možemo očekivati mere i postupke za čist vazduh, preventivne nanofiltre, električne autobuse. Rade, mi smo kupili 10 elektroautobusa, oni će biti do kraja godine. Kupujemo do kraja godine 100 autobusa na gas. To će biti na prirodni gas, to će biti 100 zglobnih autobusa i kupit ćemo u narednih 5 godina sledećih još 500 autobusa na gas. Znači svake godine ćemo kupiti po 100 autobusa. To je nešto što su nas čeka. Što se tiče metroa, metro počinjemo da radimo u novembru, to znate. I kada budemo završili metro, mi ćemo, znači 2028. imat ćemo prvu stanicu. Istovremeno širimo mrežu tramvajskih linija, širimo i mrežu samu BG voza i to će činiti jedan celovit sistem sa ovim autobusima. Mi 2030. godine, kad budu završene prve 2 linije metroa, mi 2030. godine nećemo imati apsolutno nećemo imati ni jedno vozilo koje je na dizel kad je u pitanju javni prevoz u centru grada, ne samo u centru grada, na teritoriji svih 17 gradskih opština. Na tome, to su te mere. Ima i drugih mera, ali u svakom slučaju ćemo to rešavati. Jelena Lukić, dobroveče, da li ćete nešto raditi u Železniku po pitanju parkića? Draga Jelena, mi uradili smo 2 parka u Železniku. Ako mislite na novi Železnik, ako mislite na stari Železnik, problem sa starim Železnikom je što tamo nema javnih površina. Ja sam razgovarao nekoliko puta sa građanima starog Železnika o tome i rekao sam im, pošto tamo su sve privatne parcele, ukoliko je neko spreman da se ustupi parcelu ili da proda parcelu u gradu ili opštini, mi smo spremni da uradimo park. Dok se to ne desi, mi ne možemo da rešimo taj problem sa starim Železnikom, jer bukvalno nemamo gde da napravimo park. Da imamo javnu površinu, verujte mi, taj park bi već bio urađen. Znam koliko se Kolarić bori za to i znam kako stoje stvari. Goran Šobot kaže, ja imam jedno pitanje, da li znate gde je Grmovac, selo 20 km od Beograda, sve što ima jeste prodavnica, sunce i crkva. Pa, dragi Gorane, prvo znam naravno gde je Grmovac, bio sam u Grmovcu, a drugo, nije baš tako da ništa nije urađeno u Grmovcu. Znači, prvo su asfaltirane sve glavne ulice u Grmovcu, ono kako se zove 4., 5., 6., ne znam, tamo po Grmovcu. Zatim uradili smo prvu fazu vodovodne mreže. Znači, prvu fazu vodovodne mreže smo uradili u Grmovcu. Sada treba da se raspiše tender za izgradnju druge faze. Ima, tačno je, onaj lošiji prilaz tamo, saobraćajnica iz Dobanovaca, to treba da se reši, ali u svakom slučaju je činjenica da se nije baš da se u Grmovcu ništa nije radilo. Da li je to dovoljno? Sigurno nije. Da li možemo još nešto da uradimo? Sigurno možemo, ali nismo vas zapostavili i nismo vas zaboravili. To je nešto što stvarno moram da vam kažem. Ne bih volao da dođemo u situaciju da pričamo da ne znam, se tu ništa nije uradilo kad je zaista se radilo. Sigurno postoji nastoje da se uradi više
Ja sam zaista spreman da dođemo u Grmovac, da pričamo šta realno možemo da uradimo, ali sama činjenica da ćemo izraditi drugu fazu vodovodne mreže, mislim da je veoma značajna i da polako rešavamo problem s obzirom na način na koji je naselje nastalo, a svi znamo da je to tako. Kaže, da li ćemo podići stvorcima srpskih fudbalera iz Montevidea spomenik? Pa nećemo srpskim fudbalera iz Montevidea, ali dižemo neku vrstu spomen ploče Hugu Buliju. To je jevrijski dečak koji je krajem 19. veka donao prvu loptu u Beograd i na predlog Fudbalskog saveza Beograda Nadi Ciganli Hugo Bulij će dobit će tu spomen ploču, što će biti onako i spomen ploča početku fudbala u Srbiji. Zatim, Živko Ramadanović kaže, gospodine Vesiću, kada će početi izgradnja škole u Meljaku? Jeste, ja znam za to, mislim, bio sam pre 3 godine kad smo to radili, trebalo je dosta toga da se uradi da bi se izradila škola u Meljaku. Sada se radi projekat u našem sekretaratu za obrazovanje i dečju zaštitu. Kada budemo završili projekat, on treba da se završi do septembra. Mi ćemo od septembra imaćemo projekat u kome ćemo moći da raspišemo tender za izgradnju škole. Očekujte da se škola gradi sledeće godine. To je nešto na što možete sigurno da računate. Natalija Jovanović, kada ćete zameniti Dušanovački most? Natalija, to je jedan od najvećih saobraćajnih problema u tom delu grada i verujte mi, delom gužve na autoputu koje se stvaraju se između ostalog zbog tog mosta i zbog svega toga što se dešava tamo. Znači, prvo, taj projekat izgradnje petlje smo uspeli pre nekoliko nedelja. Vlada Republike Srbije je proglasila projektom od nacionalnog značaja, tako da gradimo petlju umesto starog Dušanovačkog mosta. Usvojili smo međuvremenu plan detaljne regulacije, završili smo elaborat deobe katastarskih parcela, to moramo da završimo, formirali smo nove građevinske parcele duž autoputa, znači od buduće nove Kumodraške do raskrsnice sa Darvinovim bulevarom Peke Dapčevića. Čim završimo sada ovaj posao, krećemo sa eksproprijacijom. Ekspropriaciju ćemo izvršiti tako, znači, nažalost, tu će biti potrebno da se sruši veći broj objekata, ali to je tako, ti će ljudi biti isplaćeni u skladu sa zakonom i to je nešto što ćemo, tada ćemo, kad završimo projekta, znati investicijnu vrednost projekta. Koliko znam, prva faza je od Ustaničke ulice tamo do Peke Pavlovića, to znači da do kraja ove godine može da bude raspisan znači, tender za izgradnju Dušanovačke petlje i to je nešto što nas čeka. Pitali su, nekoliko pitanja sam dobio, kada će biti večna vatra na Ušću. Pa mi kada smo radili sa Srbijagasom oko večne vatre na groblju Slobodalaca Beograda, tada smo razgovarali i oko večne vatre na Ušću. Radimo na tome da se i na isti način na koji je večna vatra postavljena na groblju Slobodalaca Beograda, da se večna vatra postavi i na Ušću i da konačno tamo večna vatra počne da gori. To jeste naša obaveza. Moram samo da vam kažem, kada je taj spomenik izrađen, on nikada nije bio, nažalost, napravljen kao spomenik. Mi smo ga tek nedavno uveli u katastar, znači legalizovali smo, tako da kažem, kao spomenik i sada ćemo naravno urediti večnu vatru i uradit ćemo sve to. Kada će se urediti bazeni Sportskog centra Voždovac, to je pitanje za opštinu Voždovac. Pitaću ih njih, preneću im, pošto znate sami da oni su ti koji vode sam sportski centar, odnosno opština je vlasnik sportskog centra. Dragi moji, imali smo malu pauzu pa je bilo tehničkih problema. Hvala vam svima koji ste danas postavili pitanje. Oni koji nisu dobili odgovore, ja ću ta pitanja dobiti i ta pitanja ću sasvim sigurno proslediti onima koji su nadležni. Za ono za što su nadležne službe Skupštine grada mi ćemo odgovoriti. Za ono za što nisu nadležne službe Skupštine grada, kao što recimo bilo pitanje oko pošte, prosledit ćemo onome ko je nadležan i budite sigurni da ćemo na taj način bez ikakvih problema pokušati da reši svaki vaš problem. Ja razumem da je ovo prilika da razgovaramo direktno i ja vama hvala što se 2-1 za Zvezdu. Haha, bravo. Evo, upravo u Subotici. Koji je ovo? 90. minut. Izvinjavam se. Moram da se obradujem, pošto istovremeno gledam i prenos. Ja se izvinjavam.
Znači, ne možemo svaki problem da rešimo, ali budite uvereni da je moj posao da rešavam probleme građana. Ja tako razumem politiku. Zato se ja ne bavim visokom politikom i zato jako stalno čitate u medijima da ću biti ministar, da ću biti nešto. Mene to uopšte ne interesuje. Mene interesuje da rešavam ove probleme. I znam da ne mogu svaki problem da rešim, ali takođe ove probleme koje ja rešavam decenijama niko nije želeo i niko nije hteo da rešava umesto mene. I ja zato sam tu i zato želim da razgovaram sa vama. Ono na što nisam odgovorio, odgovorit ću do sledeće emisije, odnosno do sledećeg našeg druženja sledeće nedelje, a na taj način ćemo nastaviti da komuniciramo. Šaljite mi sve probleme koji postoje i ja mislim da uveren sam ako ovako budemo zajedno radili, rešit ćemo veći deo problema koji postoji u našem gradu. Hvala svima.